Pronto. Evo, gledaj. Sada mora da ide napred. Sada... Pravi primjer. Ide napred. Problem. Problem ovde velik. A? Komšija ima četiri mala deteta. Kada gozgo potrče da proklizaju, da propadnu dole i da poginu. Tako mjesto. Je, tako je. Tu je problem veliki. Opa, gledaj. Ne za nas, za celo Solove. Dečko, ovde samo majstori mogu da rešave problem. Samo su dale mogu da tebe. Gde tu vas zaluta? To mi u opisu posla. Jeste, kaži mi, ovo je veliki problem. A? Ne, ozbiljno, kaži. Nalazimo se. Šta? Nalazimo se. Pa ne, ali je teško. Šta ako slučajno, ne daj Bože, ode dole? Moguće, a? Ajde, hvala. Videli smo primer. Koliko puta se tu izvrtaše i daša? Ja, tu i treba da podignu jedan potporni zid. Potporni zid i da se reši. I, da... I bukvalno će ta praznina da se ispuni. I da se raširi put. Put se dobija na širini. Išti ovamo. Evo da se otkinom ovako da idemo posle. Direktno dole. Da. To čovek. Pa ima 10 na deca već.